Petija! Skudi ti razlog bre ženu što čoveka posle toliko vremena u kući vidi? Ha? Crna moja radost, ostavi me. Po tvojoj radosti odavno sam iskopnela, još kao trnušaniju da povežem. Znaš samo muhu da mi ne tovariš. I bre, toliki muževi u pečarni od Đurđevdana do Mitrovdana pa nikom ništa. Nije mnogo. A ti bi mene za 3 nedelje kožu na šiljak dušu na čenje, ha? I ove. Za sve ti imaš opravdanje. Vojka! Vojka! Mamo, sve si povalio na moju krku. Ljume, kod cigarskom angari da se sama nosim. Samo štave, crne jobori. Da bi se ni crv ne znam. Sve si malo oddaš. Dobro da i kuću po nekakvu godišnje. Sokrati psava. Volovici se pobili, a konji se po čemerniku pogubili. Možda su kreći buci pojeli. Manje si zapostavio, sve ti je zapustelo. Živi si, mrtavi si, niko ne zna. I sad hoćeš da ti te radujem kad se to sve puzaš posle mjesec dana. Ajde, kaži mi kako da ti te radujem zbog čega, da se nešto u mom životu nije promenilo, a? Ajde, kaži... Promenilo se, Petrio, danas se mnogo, Petrio. Promenilo se. Kad se ti promeniš, kad digneš ruke od konja i bikova, od pasuva junita do bice i kobila, pa ću da znam da se nešto u mom životu promenilo. Ma te sad meni može sunce da izgreje! Ti, Petrio, prosto. Uvraci me. Petrio! O, Petrio! Jutro sam potpisao za Zagrebu, Petrio! Uotakio sam se sa Savronijem, Pavličkim. Sad sam, Petrio, ja glavni trgovac stokom, od Pirota do Kumanova. Samo ja, samo ja, samo ja, samo ja. Pa dobro, žena, bre, znaš li šta to znači? Nema više straha od potkazivača. I vilike, Petrio, sad uz mene. Mogu slobodno da trgujem. Sad je, Petrio, sve moje. Za tebe. Sam za tebe.